Poznato je da vrhunske hollywoodske produkcije poslednjih godina kao lokaciju snimanja sve češće biraju Srbiju i druge države nastale raspadom Jugoslavije. Ono što međutim i nije toliko poznato, jeste činjenica da su nezamenjivi deo filmske ekipe na setu i članovi tima Srpske kaskaderske agencije. Kako se zapravo postaje kaskader? Ukoliko ste nosilac crnog pojasa u nekoj borilačkoj veštini ili bokser ili kickbokser sa više od 20 mečeva, konkurs za prijem novih članova za vas je stalno otvoren. Samo malo više kuk izbaci. Mnogo toga čini kaskadera i to se traži. Da bi izašli na prvo snimanje, potrebuje najmanje 2 godine obuke, gde oni posle idu sa nama na snimanje, nose stvari, strunjač opreme, gledaju kako izgleda. Posle 2 godine imaju polaganje, gde postaju bazični kaskaderi koji rade tuče, posle toga ide naravno stepanje gorenja, prevrtanje kola, visinska kaskada u vodu, na kutije, na dušeke i mnoštvo toga. Do znanja za izvođenje zahtevnih kaskada nadaju se da će doći i najmlađi članovi tima. Dečko, samo spusti noge sa stola. Smradovi, bre, jel? Zanimljivo mi je zato što je drugačije od drugih sportova. Za početak, eto, da naučim da padam. Ljena Ranđelović, početnik inače. Ovo su jedne od osnovnih ženskih. Svi vole da čupaju za kosu. Bravo, dalje. Trenutno prolazim obuk pre 3-4 mjeseca. Ja, Dule i Petar smo počeli da radimo, pa ako uspešno završimo, počnemo snimati. Prilikom planiranja i izvođenja kaskada, ništa se ne prepušta slučaju. Količina rizika smanjuje se dobrom i kvalitetnom obukom i stalnim vežbanjem. Mi otprilike ne grešimo ni jedno. Kada pogrešimo, to je onda, da kažem, i sramota i nepripremljenost i masa neke druge stvari povlači za sobom. Nema greške. Greška ne smije da postoji. Raindrops are falling on my head. Just like the guy whose feet are too big for his bed. No. Međusobno poverenje članova tima osnovni je preduslov za uspešnu kaskadu. Jako je bitno, znači, kolegijalnost i poverenje u kolegu s kojim radimo. Znači, od njega zavisi da li će, ako nešto krene po zlu, da li će on prvi da pretrči s koje strane, da li će me ugasiti, znači, zna se šta je prioritet, znači, gasi se glava, ne znam, leđa, znači, bitno je da sve bude uigrano, znači, nema mesta za greške. Nepredviđene situacije na filmskom setu ipak se dešavaju, a njihov posao je da znaju da odreaguju i u takvim situacijama. To su obično neke sitnice gde recimo ne eksplodira film fulminat, vi odreagujete, mora ponovo ili eksplozija 2-3 sekunda ranije, ali na sve smo spremni. Tako da upravo jedna od vidova treninga je da budemo spremni kada nešto krene neplanirano. A neplanirano se dešava uglavnom tuđom greškom i po pravilu u scenama sa mnogo statista. Svi bi statisti da budu i kaskaderi. Iako im mi govorimo striktno da beže, da se pomere, da ne treba da ulaze, pogotovo kad su grupne tuče, oni ulaze u tuče, oni stvarno udaraju jako, znači oni ne znaju da udaraju, što kažemo, filmski. I onda dolazi do povreda, do uganuća, do... Kako reaguješ ti, recimo, kada te neko zvekne, a... Moraš da trpiš. Slaviša Ivanović u ovom svetu je 19 godina. Poslednjih nekoliko je vodeći srpski kaskader. Tokom karijere snimio je bezbroj scena stavljajući glavu i tamo gde neki ne bi ni kamen. Strah da se ne osjeća znači da si budala, ali mi obično strah osjetimo posle izvedene kaskade. Onda sumiramo šta je moglo da krene po zlu
ili nije moglo da krene, ali pre toga strahu nema mesta jer ona ko vas preovladava, jednostavno gubite koncentraciju. Najopesnije su rad sa živom eksplozijom, da kažem, budete u njoj ili u vozilu sa eksplozijom. Visinske kaskade preko 20 metara, skokovi, recimo, sudaranje automobilima, prevrtanje automobila. Sve to ima dodatni rizik, ali opet, kada isplanirate dobro i imate svu opremu i sam plan dobar samog snimanja i izvođenja, naravno da je rizik sveden na minimum, da čak i ne postoji, ali uvek postoji, zato koriste kaskadere, a ne glumce i ostale. Rob Stark is dead. Posebno lepa iskustva nosi sa snimanja jedna od najgledanijih serija ikada, Igre prestola, ali i filmova November Man, Three Days to Kill i Coriolan. U Igri prestola smo pravili koreografiju za tri glavne borbe sa zmajem, gde heroj napada zmaja i gde ostali ratnici dolaze, oni ginu. Radili smo to u Dubrovniku i okolini Splita. Su bila snimanja, tako da više to koreografski postavljanje. Znači, prodali smo im znanja, tako da kažem i ja sam ginuo nekih 5-6 puta. Prvo jedno strašno lepo iskustvo, kada vidite da velika holivudska zvezda sasvim normalno komunicira od set dekoratera do kaskadera, dogovara se o svemu i jednostavno kažem, naše produkcije odrade odlično posao, oni donesu mnogo novca, veliki budžet. Imali smo tu saradnju sa našim specijalnim jedinicama policije gde smo radili, pravili smo tuče, pogibije, eksplozije. Ralph Fiennes, Gerald Butler, odlični za saradnju. Tokom snimanja November Mena, oduševila ga je neposrednost nekadašnjeg 007, Pirsa Brosnana. Odlično smo radili, sve je prihvatao, sve postavke koje je postavljao moj kolega, koordinator iz Engleske. Sve žele on lično da proba, bacao je recimo naše kaskadera Boru Dragosavca sa nekih 5-6 metara visine. Ubio nas je sve jedno 5-6-7 puta. Odlična saradnja, jako. Kažem, ne vidite na setu njegovu, da kažem, tu holivudsku veličinu, jer je jako, tu je sa nama, je radi i ponaša se sasvim normalno. Njegovi kaskaderi nedavno su učestvovali i u snimanju jednog nesvakidašnjeg, modnog editorijala, čiji lajtmotiv je bila gledana serija Tiranin. Bilo je za časopis Story, gde smo zapalili dva kaskadera, glumci su i modeli su pozirali ispred, bili su tu i pripadnici policije sa specijalnim vozilima. Nije uobičajeno i obično ti modni časopisi, bilo kakvi časopisi, nemaju baš tu neku akciju uživo da prikazuju i da slikaju tako nešto prvi put i lepo iskustvo. Nadamo se još da će biti takvih editorijala. San svakog kaskadera je da napravi kaskadu koju niko posle njega neće uspeti da ponovi. Za sada držimo jedan od, da kažem, rekorda, tri kaskadera direktno u kombiju, digli smo se u vazduh, direktno smo bili u plamenu od četiri eksplozije u samom kombiju i jedan, da kažem, to je moj rekord gde sam se ja sam digao iz auta eksplozijom, digao sam se u vazduh i izleteo sam iz auta i nastavio sam da trčim. Upravo sa ovom kaskadom osvojili su nedavno održano svetsko prvenstvo u Rusiji i tako se i dodatno učvrstili na samom vrhu ovog segmenta filmske industrije.